Vreme je za Gošće u Budilici. Govorit ćemo o uređenju interijera jedne od ustanova kulture u Boru, dakle o stvaranju boljih uslova i prijatnije atmosfere za korisnike, ali i o nabavci novih naslova, poseti Beogradskom sajmu knjiga i već možete da pretpostavite ko je sa nama. Vesna Tešović, direktor Narodne biblioteke Bor, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i bolje vas našla i pozdrav svim našim gledalcima. Puno posla, kao i obično, ništa novo, tako? Ali sada posao nije samo u vezi sa nabavkom novih naslova, novih knjiga i obnovom knjiškog fonda, već i u pitanju su neki radovi na uređenju interijera, je li tako? Nešto je već urađeno, nešto je u toku, nešto je ostalo da se dovrši, pa da eto čujemo kompletnu priču. Pa priča je takva da ovi radovi u svom najvećem delu, a kad kažem najveći deo mislim na kvadratne metre, ipak spadaju u domen onog elementarnog tekućeg održavanja i nečega što se zove elementarna domaća higijena, da, toliko smo svi uskraćeni možda za tako te stvari redovno, pa je onda to. Biblioteka se okrečila poslednji put 2011. godine, umeđu vremenu bilo je nekoliko prokišnjavanja tu iz komšiluka sa vertikale okruga, a pošto je onaj zajednički zid betonski potpuno ispucao, onda sva ta voda sa njihovog nivoa koji je viši od našeg, kroz te pukotine uđe u biblioteku, tako da je ono stepenište bilo poprilično tužno i ružno. Pored toga, koliko god da su se možda s ovim betoniranjima oko Doma kulture trudili da spreče te neke erozije koje čine da ta zgrada radi, valjda tako kažu majstori, da dolazi do tih diletacija, oni betonski blokovi ogromni od kojih je zgrada napravljena zaista rade. Tako i da nije bilo tog prokišnjavanja, javljaju se pukotine unutar zgrade i onda naravno otpada onaj stari deo, ono bivše krečenje što bi se reklo. Tako da je sve to zaista izgledalo ružno, onako najjednostavnije rečeno. Mislim, i ne priliči jednoj ustanovi kulture, ne priliči ni jednoj ustanovi, ako ćemo pravo, a pogotovo ne ustanovi kulture kroz koju dnevno prođe po 200 ljudi, dolaze nam gosti sa strane, predstavljamo zaista svojevrsno lice lokalne samouprave i onda je vrlo lepo da to lice bude uredno, umiveno, čisto, održavano, dobro stojeće, kako god. Tako da bih ja ovo što se sad dešava u Narodnoj biblioteci Bor zaista stavila u taj korpus najelementarnijeg održavanja lične higijene. Dakle, da, biblioteka se kreči, a ono što je dodatno i što bi, eto, možda neki rigidni, štedljivi um stavio u domen luksuza, ako tako nešto postoji, to su ti mali radovi u našoj sali za programe koji će omogućiti da tu zaista, mi smo i do sad bili multifunkcionalna sala i vrlo različiti programi su se tu dešavali, ali svako ko bi pažljivije pogledao oko sebe, video bi da je to rađeno sa štapom i kanapom i bilo je onako privremeno da posluži svrsi za neko vreme dok se ne obezbede sredstva. Pa sad, ako neko misli da nosači slika za galerijske postavke treba da budu od plastičnih vodovodnih cevi i sad ove nove inoksove šipke stavlja u domen luksuza, ali mu vera. Ne, ono je sve pridavano nekom umetničkom dojmu. Da, to je, kako bi se rekao, koncept jedan prosto. Mnogo volim te umetničke koncepte, da sečemo uši i krpimo nešto drugo. U svakom slučaju, zaista, jako sam zahvalna što su ekipa, taj tim koji je promišljao o budžetu za 2018. godinu, imao razumevanja za naš zahtev za dodatno finansiranje svih ovih radova i naša lokalna samouprava nam je omogućila taj novac. Nadali smo se da ćemo stići u toku avgusta da raspišemo nabavku, ali nismo uspeli. Bilo je tu nekih drugih poslova koje su morali da se realizuju. Tako da, ako se sad to gleda, eto kao malo smo ušli u jesen, ali zaista ova ekipa majstorska radi ko mećava, vrlo su pedantni, puni su razumevanja za posao kuće. Kompletan ovaj deo biblioteke koji podrazumeva pozajmicu knjiga i rad u čitaonici na drugom spratu je već gotov. Svako to odeljenje i odeljenje posebnih fondova i pozemno za odrasle i dečije odeljenje, samo dva dana nisu radili s korisnicima i
To je onaj uobičajeni enterijer koji je našim korisnicima poznat, samo je sada osvežen, čist i lep. Ono što nam sleduje, uskoro će biti okačeno na portal za javne nabavke, nabavka opreme koja će biti u toj našoj čitaonici na drugom spratu. To je rezultat odobrenog projekta od strane Ministarstva kulture, gde će taj prostor postati onako, opet, multifunkcionalan. Imaćemo taj neki smart televizor, nabavlja se viralna kaciga, nabavljaju se jači laptopovi. Tu sam tužna, strašno tužna, što kad smo aplicirali za novce, u tom trenutku moglo je da se kupi 5 laptopova. A onda je vremenom tako. A onda evo sad možemo da kupimo samo 3. Nadam se da ćemo kupiti i 3, pošto je zaista sve jako poskupilo među vremenu. A gledamo da to bude kvalitetnija oprema koja će moći da, kako bi se reklo, izdrži različite potrebe i naših korisnika i programa. Tako. Jer koleginica Violeta Stojmenović je već napravila koncept programa. Pa da, jer znate kako, mi kada apliciramo za opremu, tu opremu moramo da spakujemo u priču, u programsku priču. Neće niko biblioteci da da opremu kao takvu, jer po zakonu to je nešto što treba osnivač da ti omogući. Ali ako to sve spakujemo u priču programsku i gde kažeš da je cilj ne nabavka opreme, nego cilj realizacija nekog programa, onda to dođe na svoje. Tako da je to ta druga lepa priča koja nam sledi i naravno pripreme za sajam. A kažem vam, što se sale tiče, evo valjda do kraja meseca se sve to završava. Znam da će krajem decembra doći izložba jedna koja za svoju temu ima kraj rata i uopšte te priče, pošto sad završava se, to je ona godina. Jeste. I to će preći u januar mesec. U međuvremenu Bora Milovanović, predsjednik Fotokluba Balkan, je već pitao za mogućnost realizovanja jedne izložbe, izložbe fotografija jednog makedonskog autora. Međutim, ostaće to za sljedeću godinu. Sljedeće godine će i on imati svoju samostalnu izložbu. Tako da, pored onih izložbi koje inače realizuje Zavičajno odeljenje kao svoj program, imat ćemo i ove izložbe naših saradnika. Uglavnom su to izložbe fotografija, tako da će ta sala zaista onako imati... Sasvim sigurno i do sada je bilo prijatno boraviti tamo. Just. I do sada ste uspevali da programom koji se realizuje u stvari skrenete pažnju sa tih zidova, plafona i svega ostalog na suštinu priče. Pa e, a sada će biti kompletan život. Hvala vam što ste to tako lepo rekli i nadam se da su to primetili i drugi. Mislim da jesu. Svako ko je hteo da primeti, jeste. E, sada i onaj drugi deo, također značajan ili možda i primaran, a to je nabavka novih naslova, novih knjiga. Koliko sredstava opredeljeno ove godine, šta ste odabrali da to bude, šta je najneophodnije, sajam knjiga u Beogradu, da iskoristimo još ovih 6 minuta koliko nam je ostalo. Biću koncizna. Ove godine biblioteka za nabavku knjiga ima 1.600.000. Ja moram da podsjetim da smo tamo recimo 11., 12., 13. Imali po 2.300.000. Nadam se da će u nekom vremenu koje nam predstoji biti mogućnosti da se i ovaj fond malo poveća. Međutim, činjenica je da ja zaista poznajem situaciju u bibliotekama u Srbiji. Moram da opet kažem, koliko god će to neko sad možda ružno protumačiti, zaista Narodna biblioteka Bor ima sreće i svi naši korisnici imaju sreće da je naša lokalna samouprava prepoznaje tu potrebu i da nam zaista daje novac. Jer tamo u nekim finansijskim planovima vi vidite da je tamo neki osnivač svojoj biblioteci dao 3.5 miliona, koliko jeste po standardu za kupovinu knjiga. Toliki je standard i za našu kuću. A onda na kraju godine omoguće im da realizuju samo recimo 500.000 dinara. Tako da svačega ima pod ovom našom kapom nebeskom, ali evo, korisnici Narodne biblioteke Bor, naši sugrađani, imaju tu mogućnost da zaista uživaju u jednoj kvalitetnoj nabavci koja je omogućena upravo sredstvima
koja nisu mala, mada mogu da budu veća. Uvek. Da, i ove godine tih 1.600.000 smo rešili po prvi put u praksi sprovođenja ovog postupka javne nabavke male vrednosti da podelimo u dve rate, što bi se reklo. Pa i u maju mesecu realizovana je jedna manja nabavka od 300.000 dinara, koja je zaista ostvarila svoj cilj i mi ćemo tu praksu produžiti dalje. U suštini primarni cilj je bio da nabavimo naslove koji su izašli od sajma 2017. pa u toku, znači, zime proleća. I to je bilo dobro i korisnici su baš zadovoljni, jer sa onom ranijom nabavkom jednom godišnje dugo čekalo, jel? Dugo se čeka na aktuelne naslove. Zaista prođe vreme. E, evo sada, znači, ostalo nam je još, koleginice već rade te neke preliminarne spiskove. U utorak idu u Beograd, kako bi, pošto znate, jako je malo vremena od toga kad mi okačemo taj spisak početkom novembra i onda se sve to realizuje, pa knjige nam stignu do kraja decembra. Moramo strogo da vodimo računa da te knjige koje one stave na preliminarni spisak zaista se provere na sajmu, da one zaista postoje u štampanom vidu, jer mnogi izdavači na svojim sajtovima, u svojim katalozima stavljaju dobre namere. Znate, to je njihov plan. Mm-hmm. E sada, vrlo često se taj plan ne ispuni 100%. I onda te knjige koje ste hteli ne možete da nađete i propadne taj novac. Jednostavno ne postoji. Bukvalno, ba ne smemo da dozvolimo da propadne, o tome se radi. Mi moramo da, mislim, javna nabavka uspeva samo onda kada sve što je na spisku dođe u biblioteku. Absolutno. Da bi sve što je u spisku došlo u biblioteku, to mora i da postoji. E, tako da one provode ta 3,5 dana u Beogradu, u suštini zaista kontrolišući fizičko postojanje, stanje, na šta, pa onog što je napisano. To sad deluje onako malo čudno ili, ne znam, nija nepotrebno, ali da, to je praksa. Mislim, objasnili to je ste nam i zbog čega. Pa zaista je tako. Jer oni, štampar, izdavač je napravio plan za ovu godinu, uradio je taj katalog, zna šta mu je top cilj da napravi za sajam, ali on sad, njegove volja i želja zavisi od moći štamparije koja mu radi. Štamparija uspe da uradi recimo 90%, 80%, ali zaglavi se, nema, mislim. Dan traje 24 sata, ima malo dana. Ne znam kako bih ja to tumačila, da zaista onako bude krajnje dobronamerno, se na ovaj način kako čujem, jer zaista vrlo često ne postoji knjiga. Bitno je da ste uspevali do sada i da ćete raditi dalje. Da. Ma da, one su zaista vrlo su vredne, vrlo su predane. Znamo šta nam je cilj, ne smemo da se igramo s novcima. Pa sačuvaj Bože da nam propadne nabavka, pa da nemamo novu knjigu posle cele godine sledeće. Baš bi bilo onako strašno. Da, kada je sajam, rekli ste? Sajam se otvara u nedelju, sad ovu, prva koja dođe. A ova ekipa Narodne biblioteke Bor radi od utorka, u stvari će krenuti vjerojatno utorak oko 9 sati kad ima onaj autobus, znači od utorka popodne pa do petka u neko doba kad se vraćaju. Dobro je to što Narodna biblioteka Bor preko jedne naše koleginice, to je Violeta Stojmenović, moram da kažem da je to jedna izuzetna mlada dama, i ona je doktor filoloških nauka i zaista ove godine su i ljudi koji rade promociju knjiga prepoznali taj kvalitet koji postoji u Narodnoj biblioteci Bor, tako da će ona na štandu Američke ambasade predstavljati savremenu američku književnost. Jednog dana govorit će o Delilu, što je pre svega izuzetno afirmacija nje i njenog profesionalizma. Ali znate, ono, sad se i mi tako malo pravimo važni. Treba. Jer to jeste. Imate čime. Imamo čime, upravo da. Tako. Da. Lepe ste nam stvari ispričali ovoga jutra i mi želimo da uspete u realizaciji svega što ste isplanirali, a samim tim da ćemo svi mi moći da uživamo i u prostoru i u onome što ispunjava taj prostor u Narodnoj biblioteci u Boru. Hvala na gostovanju, Vesna. Hvala vama. Vidimo se mi u narednom periodu. Sada idemo do studija Radio Bora. Ninoslave, dobro jutro još jednom.